Kostolčanke Milena Cerovšek i Slađana Petrušić-Gutić su povodom objava po njih uvredljivog sadržaja na jednom internet portalu sazvale konferenciju za medije. Dobrodošli na konferenciju. Hvala vam što ste se odazvali pozivu. Iako tema ove konferencije neće biti prijatna ni vama ni meni. Konferencija je sazvana da bi se demantovale laži koje su objavljene na portalu TPK News, čije naslove iz ljudske pristojnosti ja stvarno ne mogu ni da ponovim. Kod mene su stvorili još veću odlučnost da ovi ljudi odgovaraju pred zakonom. Pod ovi ljudi ne podrazumevam samo redakciju ovog nesrećnog časopisa, odnosno portala, koji se lažno predstavlja kao medij, već i one koji su taj tekst naručili i ovako, monstruozno, moram priznati, sačinili i sročili. Jesam povređena, nisam slaba, sve ovo mi je dalo snagu da istrajem u nameri da ova, ajde da nazovem, orkestrirana kampanja se ogoli, kako bi se dokazale moje sumnje da je razlog svemu ovome nečija bolesna želja da uruši moj ugled, a na kraju krajeva i ugled gradske opštine Kostolac koju ja trenutno predstavljam. Grubo su prekršili sva pravila novinarske profesije, ne proverivši prethodno tačnost svojih navoda. Ja, kao i svaki slobodan građanin koji ima ustavom zagarantovana prava na poštovanje dostojanstva ličnosti i pretpostavku nevinosti, svoja prava ću ostvariti, odnosno i zaštititi sudskim putem. Moram priznati da su preduzete određene mere, prijavljeno je sve policiji, nadležnim organima. Očekujem od istih otkrivanje, pre svega pozadine i nalogodavca. Najavljam tužbu, sud neka proceni istinitost ovih navoda u tekstovima. Ja sam na raspolaganju svim nadležnim organima kako bi se proverila tačnost ovih tekstova. Novac od tužbi proslediću u humanitarne svrhe ili ću na kraju krajeva staviti na raspolaganje svojim Kostolčanima u vidu donacije. Ovde se šteta ne nanosi samo meni kao Mileni Cerovšek, već i gradskoj opštini Kostolac koju ja predstavljam, Srpskoj naprednoj stranci koju i takođe predstavljam, a takođe i mom sekretaru sada privremenog organa gradske opštine Kostolac. Moram vam priznati da su mnogi ljudi zvali da pruže podršku, između ostalog i advokati koji su nudili besplatnu pravnu pomoć. Što se tiče svih navoda, ja bih pre svega, eto, pošto je ovde u prvom tekstu konkretno prozvano kako ništa ne radi u gradskoj opštini Kostolac, ja ću vas upoznati sa nadležnostima koje ima ja kao predsednica privremenog organa gradske opštine Kostolac. Kao predsednica privremenog organa gradske opštine Kostolac sve svoje aktivnosti sam preduzimala transparentno i u skladu sa važećim propisima. Na mestu predsjednice privremenog organa gradske opštine Kostolac imenovana sam 9.3.2020. godine. Ja nisam na stalnom radu u gradskoj opštini Kostolac i ne primam platu u gradskoj opštini Kostolac, odmah da navedem, već samo novčanu naknadu koja mi zakonski sleduje. U skladu sa poslovnikom o radu privremenog organa gradske opštine Kostolac,
Privremeni organ donosi odluke iz nadležnosti Skupštine gradske opštine Kostolac, predsednika gradske opštine Kostolac i veća gradske opštine Kostolac. I to, moram da napomenem, samo one koje su neophodne za redovno funkcionisanje gradske opštine. Nove investicije koje se ovde pominju u prvom tekstu ne spadaju u nadležnost privremenog organa, obzirom već samo oni poslovi koji su i ugovoreni. Moram priznati da je mandat mene kao predsednice privremenog organa produžen iz jednog prostog razloga, jer je uvedeno vanredno stanje usled širenja virusa COVID-19, tako da su i izbori odloženi i iz tog razloga traje duže nego što je trebalo da traje, tako da već traje mandat 5 meseci. Inače, trebalo je trajati 2 meseca. Ovde konkretno vidim, bilo je u prvom tekstu prozivke u vezi ulica, pa verovatno namerno navedena pogrešan naziv ulice. U pitanju ulica Nikole Graonića, možda ste i prolazili malo pre pored te ulice, radovi se završavaju, hotel Kostolac nije naš, nije u vlasništvu gradske opštine Kostolac, kao ni autobuska stanica, nebitno. U svakom slučaju, ja ću samo reći šta se odradilo za vreme privremenog organa. Bila je rekonstrukcija kolovoza, trotoara, asfaltiranja sledećih ulica: Rudarska, Stara ekonomija, Jadranska, Sutjeska, krpljenje i sanacija udarnih rupa, nasipanje ulica u selu Petki, Klenovnik, Kostolac, u naselju Kolište, kanal Šugavica, sanirana je deponija u Kostolcu, u selu Petki, ulica Nikole Graonića, ne znam da li znate ili ne znate, investicija grada Požarevca, završetak radova je u toku, ulica Nikole Tesle, izrada trotoara, radovi u toku, promena režima saobraćaja koja je nama Kostolčanima jako puno smetala u Bože Dimitrijevića, uskoro počinju i radovi na trotoara između Bože Dimitrijevića do ulice Veljka Dugoševića sa leve strane. Netačni su svi navodi u vezi plaže Topoljar. Mi svi kao funkcioneri, znate, privremeni organ ne činim samo ja, već čine i članovi privremenog organa. Stav svih nas funkcionera je bio da plaža ove godine, odnosno je bio da ustanova Centar za kulturu Kostolac ne postavlja ležaljke i suncobrane kako bismo sprečili mogućnost širenja virusa. Postavljena su i obaveštenja koja kažu da se građani kupaju isključivo na svoju odgovornost. Što se tiče takođe pisanja u prvom tekstu, kako ja imam nov stan, auto, kako primam mito, ne znam ni ja šta već sve, moju imovinsku kartu možete pogledati slobodno. Nalazi se na sajtu Agencije za borbu protiv korupcije i svako ko tvrdi drugačije ne govori istinu. Što se tiče takođe navoda, mada taj navod se već provlači kroz drugi i treći tekst, vezano za moj privatni život, ja stvarno ne znam šta bih mogla da kažem u vezi toga. Ne želim da komentarišem, obzirom da to nije ni dostojno bilo kakvog mog odgovora, povezati me sa ženom koja je profesionalac u svom poslu, koja može majka da mi bude. Očekujem u najmanju ruku izvinjenje, ali ne znam da li ću ga ikada dobiti. Nebitno. Što se tiče drugog teksta, navodno mog demanta, na ovakvu objavu ja nemam odgovor na prvi tekst. Samim tim nisam želela bilo šta da demantujem, obzirom da bilo išta od ovoga nije tačno. Navodno ja demantujem i sa mog maila stiže
njima demant i oni objavljuju to, Bože moj, demant. Nakon ove objave sam se javila nadležnim organima. Jer sam shvatila da ovo uzima maha. Ovde isto ne znam šta bih mogla da prokomentarišem, obzirom da su naslovi krajnje monstruozni, pogotovo treći naslov. Treći naslov je jako monstruozan i ne znam šta bih mogla uopšte tu i prokomentarisati, ali opet pozivam nadležne da dođu da provere svakog zaposlenog nad kime sam ja vršila mobing, čupala za kosu ili šta već radila. Nakon treće objave na portalu stiže meni i indirektna pretnja da dostavim ponudu. O tome će vam više reći moj sekretar. Pretpostavljam, nakon nedostavljanja ponude ide i četvrta objava. U četvrtoj objavi najviše štete, ajde da kažem, imala Slađana Petrušić, ali opet ja sve to navodno podržavam. I stiže nam sinoć i peta objava kako je naručeno batinjanje. Ja se time ne bavim, ljudi. Budući da ja apsolutno i odgovorno stojim iza svih svojih reči i ne plašim se uopšte posledice izrečenog, ja stvarno svoja prava ću ostvariti sudskim putem. Ja bih ovim putem pozvala sva nezavisna novinska udruženja da prosto osude ovakav vid nazovi novinarstva i ovakav medij. Dobar dan, mislim da se svi ovde znamo. Ajde da se predstavim. Ja sam Slađana Petrušić-Gutić. Zaposlena sam u gradskoj upravi grada Požarevca. Nalazim se na mestu rukovodioca odeljenja za opštu upravu već punih 10 godina. Sekretar sam Skupštine gradske opštine Kostolac, počev od samog konstituisanja, znači već 10 godina. Moram da istaknem da ja nikada nisam bila pripadnik nijedne političke stranke, niti DS-a, niti sada SNS-a. Ja sam diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom koja odgovorno, savjesno i pošteno radi svoj posao. Mene politika ne zanima. A mislim da svako poslovno lice i svakog zaposlenog u bilo kom državnom organu to ne treba da interesuje i ne treba da se bavi političkim aktivnostima. To je pod jedan. Pod dva, želim da istaknem da sam ja majka jednog deteta, muško, koji ima 25 godina. Da ne imam nikakve dodirne tačke sa radom odeljenja za inspekcijske poslove. Ovde se navodi u ovakvim objavama na portalu TP News, Topolovnik, da sam ja načelnik odeljenja za inspekcijske poslove i da ja mobingujem vlasnike ugostinskih objekata, da mene vlasnici kao načelnika inspekcije vode jednomesečno u tržne centre po Beogradu, da mi kupuju raznoraznu markiranu garderobu, uz to mi daju i priloge u vidu evra. Mislim, ja, svako može da proveri od vas novinara, ja bih vas zamolila, a takođe strane državnih organa, policije i tužilaštva, da ja već 12 godina nemam nikakvih dodirnih tačaka, niti moje odeljenje, sam naziv, kaže opšta uprava, kod mene su knjige rođenih, knjige umrlih, knjige venčanih, birački spisak, pisarnica, mesne zajednice, seoske, tako da stvarno nikakve kontakte nemam sa bilo kojim aktivnostima koje obavlja nadležno odeljenje inspekcijskih poslova. Ja moram
da napomenem i da insistiram na tome da su moji advokati pozvali, pošto se broj mobilnog telefona nalazi na portalu TP News 06389, moći ćete vi kao novinari da vidite, da se gospodin, nazovi gospodin, odazvao da je pitan da li je upisan, to je registrovan u Agenciji za privredne registre, ta osoba nije registrovana, ni taj portal TP News nije registrovan u Agenciji za privredne registre, on je mom advokatu rekao da sve podatke može da traži preko Google-a. Taj video zapis se nalazi u policiji, znači u policiji Požarevac, i vi možete slobodno da preslušate celokupan razgovor između mog advokata i dotične osobe. Takođe se moj advokat normalno predstavio i rekao da zastupa moje interese. Interese Slađane Petrušić-Gutić, a ne gospođice predsednice. On je mom advokatu rekao, pošto je advokat rekao da ćemo preduzeti, to jest ja, on, u moje ime, sve zakonske radnje, krivične prijave, tužbe, on je rekao da ja dobro razmislim, da sam ja tu neka kolateralna šteta i da ima još 4 teksta, evo već su 2 objavljena, to je 9. bilo, znači 9. avgusta se obavlja telefonski razgovor koji je snimljen između mog advokata i osobe muškog pola koja se javila na telefon, gde vi možete da proverite, koji se nalazi na portalu TP News. I sve objave, on nije novinska kuća, nije izdavačka kuća, on se ne bavi novinarstvom, znači on svoje podatke, ja, to jest moj advokat, može da pribavi samo putem Google. Takođe rekao da mom advokatu, gde je sve takođe snimljeno, da ja razmislim i da mu zajedno sa Milanom Celavšek, pošto sam ja tu kolateralna samo šteta, za par dana kada budem razmislila, moj advokat njemu saopšti. Moj advokat je pitao da li je u pitanju novac, on je u tom razgovoru rekao ne, novac niko nije pominjao, ja to moram da kažem, ja se zalažem za istinu i samo za istinu. Ja za svojih skoro 30 godina rada u pravosuđu, u upravi, ja ovo nisam doživela. Ja molim vas, ja sam majka. Moje dete ima 25 godina. Mene je sramota, ja, gospođice i predsednici, mogu po godinama da bude majka. Takve gnusne laži ja o sebi nikada za sve ove godine nisam pročitala. Zato vas molim, ako imate malo ljudskosti da ovo objavite, i ja od početka, ja sam u gradskoj upravi, u pravosuđu 94. u gradskoj upravi 97. Ja se stavljam, znači iz svih ovih godina, znači svim organima, počelo od policije, tužilaštva, da samo slobodno provere celokupan moj rad. Ponovo ističem, stvarno nikada nemam, niti sam bila, niti imam bilo koju karticu, člansku, bilo koje političke stranke. Znači, ja sam samo diplomirani pravnik koji odgovorno, savjesno radi svoj posao. Toliko od mene i hvala vam mnogo. Ja ne mogu da se obratim, advokat je rekao. To zna gospodin Moče, zakon o javnom informisanju, znači on ne radi po zakonu, nažalost, da je on registrovan u APR-u, sad pričam, po zakonu javnog informisanja, odmah bi išla tužba višem sudu, u roku od 2 nedelje privremena mera, zabrana i to bi išlo i naknada štete. Nažalost, taj portal apsolutno nije registrovan u APR-u, on nije, ne radi po zakonu javnom informisanju. Tako da u buduće, pošto je rekao mom advokatu da ima još 4 članka, znači to je bilo 9.
avgust, znači dva su objavljena, znači ja očekujem zajedno sa predstavnicom još dva. Ja, ne, ne, ja stvarno, ja verujte, ja na takve gnusne laži, ja ne znam šta da dostavim. I moram da kažem isto da ja, moj stalni radni odnos u gradskoj upravi grada Požarevca, ovde po zakonu samo prijem naknadu za svoj rad. I ništa više. Vi znate da postoji agencija za borbu protiv korupcije, imate imovinsku kartu moju, znači ja jedino posjedujem stan u Nikole Tesle, koji je moj pokojni otac meni ugovorom o poklonu ostavio. Znači, stan 56 kvadrata. Nemam auto, nemam vikendice, nemam kuće, nemam devizni račun, sve možete da proverite.